Tu informaciju ćemo imati kada stignu rezultati iz referentne laboratorije u Holandiji. Prema našim saznanjima to bi trebalo da bude za nekih 7 dana. Građani već sada treba da znaju da svako mleko koje ovog momenta sreću na rafovima prodavnica je potpuno bezbedno, a da ono mleko koje je povučeno iz preventivnih razloga će analizom u Holandiji 7 dana biti provereno, pa ćemo znati da li je i to mleko koje je preventivno povučeno ispravno ili eventualno nije.